sam Marija i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam moje iskustvo sa fiksnom protezom, kao što možete da primetite, imam fiksnu protezu. Danas ću vam ispričati neko moje iskustvo. I to je to, možemo malo da pređemo na video. Mislim da su na redu pozdravi. U ovom videu pozdravljam tri osobe. Veliki pozdrav za kanal Anđela i Nađa. Također veliki pozdrav za Katarinu i za Kaću. I njihovi komentari su ovdje, ili ste ih već vidjeli, nije bitno. Uglavnom, malo menjam pravila. Ukoliko želite pozdrav, morate da budete prijavljeni na moj kanal. Zato što sam primetila da je veliki broj vas koji me gleda nije prijavljeno i vidjet ćete ovdje negdje sliku toga. Tako da, eto, značilo bi mi da ukoliko me pratite i volite da me gledate, da se subscribe-ujete na moj kanal. Tako da, da, ukoliko želite pozdrav, morate da budete prijavljeni na moj kanal i da u komentarima napišete da ste se prijavili na moj kanal i da želite pozdrav, i dobit ćete pozdrav u sljedećem videu u kom pozdravljam ponovo tri osobe. Gornju protezu, pošto imam i gornju i donju, gornju sam stavila u maju 2017. a donju sam stavila u septembru 2017. Dakle, od gornje je prošlo nekih godinu i pol dana, a donju će uskoro godinu dana. I prvo što imam da vam kažem, jeste za stavljanje proteze, da li to boli itd. Ja kad sam stavljala protezu, ja sam pretražila ceo YouTube o ovakvim videima i mogu da kažem da niko nije onako baš sve detaljno pokazivao, tako da ću ja za vas koji treba da stavite fiksnu protezu sve detaljno da vam objasnim i da vam pokažem. Uglavnom, da, stavljanje fiksne proteze stvarno ništa ne boli, ne daju vam nikakvu anesteziju, da sam se ja uplašila, zato što stavljam nešto na zube, što je, nemam pojma što je neka kiselina, ne znam, to pomože vajda u lepljenju bravica, stavljam nešto špricem i ja kad sam videla taj špric, ja sam mislila da je to neka igla, da će on se meni da stavlja neku anesteziju i malo sam se prepala, ali zaista stavljanje uopšte ne boli ni najmanje, tako da ne morate ništa da se brinete oko stavljanje fiksne proteze. To je onako najmanje što će vas boleti dok imate fiksnu protezu, tako da, eto. Dakle, kada počinje da boli? Počinje da boli jedno 2-3 sata nakon što stavite protezu. Ja kad sam stavila prvi put protezu, imala sam balet taj dan i kad sam se vratila kući, ništa mi nije bolilo, baš sam bila uzela u super, ništa me ne boli. Pojent je bilo u tome da sam ja prije baleta počela je malo da me boli glava i nešto tako, ja sam popila lek protiv bolova. Tako da ja baš dugo nisam počela da osjećam bolove, ali kad je taj lek protiv bolova izgubio svoje dejstvo, bilo je veselo, stvarno mnogo boli, neću da vas lažem, spremite se na bol. Nećete moći da grizete sigurno 3 dana, ako ne i malo više. Kod mene je bilo jedno 3-4 dana da uopšte nisam mogla ništa da stavim u usta, što je tvrdo, što mora da se grize. Jedite čokolino, keksi, mlijeko, ne znam, sve što je tečno, to jedite. To vas prosto neće boleti da jedete. Bolila me glava od tih bolova i nije bilo baš najprijatnije, a za gornju fiksnu protezu se iskreno i ne sjećam da me sad nešto wow bolelo. Sjećam se da me sljedeći dan u školi baš bolelo, nosila sam u svoj torbi lekove protiv bolova, koji smijem valjda na svake 4 sata da se piju, i to sam normalno da ponela i to je to. To popijem na svake 4 sata kada krenem da me boli i super meni, ja uživala sa gornjom fiksnom. Vi kada stavite fiksnu protezu, morate da kupite četkicu koja izgleda ovako. U principu, snimit ću vam je ubliženo. Ovo se zove interdentalna četkica, možete da kupite bilo koju interdentalnu četkicu. Ja imam ovu, ranije sam imala neku drugačiju. Dakle, to se otvori i izgleda ovako. Kako perete zube? Zube perete najnormalnije moguće, kao što ste prali i bez fiksne proteze. Uzmete četkicu, najnormalniju četkicu za zube, stavite pastu i trljate vaše zube, ništa specijalno. Ja sam mislila da ću dobiti sa neku posebnu četkicu za zube, da neću više moći da koristim moju itd. To su budalaštine, znači možete najnormalnije sa najobičnijom četkicom da perete zube. Neće vam otpasti bravica, dobro je zalepljeno, verujte mi. Iako sam imala gadno iskustvo s tim, što ćete da čujete u ostatku videa, ali dobro. Dakle, uglavnom treba vam jedna ovakva četkica. Ona služi da, ovo će zvučati gadno,
pročičkate vaše bravice, znam, gadno zvuči i jeste gadno. Ono što je mana kod fiksne proteze jeste što zube zaista morate da perete posle svakog obroka. Dakle, ja perem zube posle doručka, ručka i večere. Čim onako nešto puno jedete, morate da operete zube. Em što možete da dobijete upalu desnih, s kojoj sam ja imala problema i to ću da vam pričam. Em što, ovo će takođe zvučati gadno, ostaće vam hrana među bravicama. I to prosto izgleda odvratno. Ako imate fiksnu protezu, molim vas, nemojte da dozvolite sebi da između bravica imate naslage od neke hrane, pošto to izgleda gadno i odvratno. Dakle, treba vam lako četkice i sa njom to lepo pročičkate kada operete vaše zube i sve je okej. Sljedeće što ja imam što mi je potrebno za moju fiksnu protezu jeste ovakve četkice koju ću također da nastavim približeno. Ova četkica je moja omiljena četkica koju koristim svakodnevno bukvalno. Ovo što sam vam prvo pokazala i ne koristim toliko često. U principu imaju istu funkciju, s tim što je ova mnogo praktičnija i malo je bolja, zato što, na primjer, ova je dosta savitljiva i onako je više... Hvala nije, naravno. I onako je više za detaljnije malo... da malo detaljnije prosto... sredite vaše zube, dok je ovo onako da vam skine svaku moguću nastavu koju imate i ova četkica je savršena i ja je nisam imala od početka, ali olakšala mi je život. Sljedeće što imam da vam kažem jeste kako da perete zube. Ovo je jako, jako bitna stavka. Ja sam se s ovim zeznula i ne želim da se i vi sa tim zeznete. Ja sam stvarno, pogotovo kad sam tek stavila protezu, redovno prala zube, znači posle svakog obroka, ne samo posle doručka, ručka, večere, sad samo tad perem. Ja stavim nešto u usta, zagrizem, ja otrčim u kupatilo, operem zube, iako znam da ću posle 3 sekunde ponovo nešto stavim u usta i vratno ponovo da otrčim u kupatilo i ponovo operem zube. Sad, znači ne morate to naravno da radite, ja sam bila tada bukvalno kad sam stavila protezu u stanju da ja u školu nosim četkicu i pastu za zube i da posle velikog odmora idem i perem zube. To vam ne treba. Dovoljno je da imate neku ovakvu četkicu na velikom odmoru, samo da sredite da se slučajno nešto ne upali, da ne dobijete neku upalu desnih, neki karijes, ne daj Bože. Ne morate posle svakog vašeg griza da operete zube. E, ja sam to radila na početku. Poenta je bila što nije bitno koliko često perete zube. Bitno je kako ih perete. A ja sam ih prala veoma loše. Zato što sam bila previše nežna. Plašila sam se da će puknu bravice. Plašila sam se, ne znam čega se sve nisam plašila. Stvarno nemam pojma. Uglavnom, plašila sam se i jako sam bila nežna po tom pitanju. I to je najveća greška koju možete da napravite. Verujte mi, 355 puta je bolje da polomite bravicu nego da dobijete upalu desnih, što se meni desilo 2 puta. Užas, znam. Uglavnom, da, bila sam previše nežna i nisam dobro prala zube i dobila sam upalu desnih. Ne želim da se to ikome od vas dogodi, zato ću vam da vam kažem šta treba da radite da izbjegnete tu upalu desnih što je pre moguće. Kada dobijete upalu desnih, to je izgled, inače da, ja sam polomila 2 bravice dok sam nosila protezu, to nije ništa strašno, tako zubara, ono zalepi novu i ćao zdravo, a sa upalom desnih se vučete bogami malo duže. Dakle, upala desnih, tu smo stali. Odite kod vašeg zubara, on uoči da imate upalu desnih. Odite kod zubara za protezu, on uoči da imate upalu desnih. Skine vam ceo luk, sve gumice, ostanu vam samo zalepljene bravice. I onda se pošalje kod vaše zubarke, koja nije ono za protezu, obična zubarka koja vam vadi zube, sređuje zubi itd. I onda sledi vaša najveća bol u životu, ako ste gadljivi, preskočite video, znači vrtite malo, pošto bit će gadno. Ali želim da vam lepo kažem sve što vas eventualno čeka dok budete nosili fiksnu protezu. To jako boli, odmah da vam kažem. Užasno je, bolno. Prvo, morate svaki dan da dolazite na čišćenje desnih. Šta zubarka uradi? Zubarka uzme neku kao iglicu, ne znam šta je. Ovo će zvučati jako strašno. Zarije vam u desne i čisti. Nikad veći bol u životu ja nisam osjetila nego kad sam čistila svoju upalu u desne. Užasno boli.
ja mogu dosta dugo da istrpim bol i nije ono kao zaboli me nešto malo, ja ću početi da plačem. I za protezu kad sam je stavila nisam za gornu, nisam ni jednu trenutku plakala od bolova. Znači, nisu bili toliko strašni bolovi. Ovo je toliko bolelo da sam ja bila na ivici da zaplačem. Ja sam držala maramicu u ruci. Ja sam ju toliko stegla da to nije bilo normalno. Onda isperete zube i ispljunete tonu krvi sa sebe. I tako dolazite svaki dan dok vam se na stanje upala. Šta vi treba da uradite povodom upale desnih? Ne znam da će vam ovo zubari reći, meni je moja zubarka rekla i hvala joj što mi je to rekla, zato ću ja reći vama obavezno ovo radite. Utripovala sam se da mi je bubara. Ispirajte usta čajem od žalfije. Čaj od žalfije tako dobro smiruje upalu desnih, znači za čas će da vam prođe. Svaki put kad perete zube, vi uzmite jednu šolju čaja od žalfije i treba da isperete zube sa njom. To toliko dobro radi za upalu desnih, to nije normalno i stvarno će vam pomoći. Manje ćete da se učite da čistite desne, kraće će vam trajati bol. Tako da, eto, moja topla preporuka je da koristite čaj od žalfije da bi sanirali upalu desnih, ukoliko se ne bi bože to dogodi. Dakle, da, ja sam upalu desnih dva puta imala i sad se baš trudim da onako što detaljnije očistim svoje zube, zato što ne želim da se ta bol ponovi. Idemo dalje, šta sledeće imam? Gumice. O čemu se radi, šta je fora sa gumicama? Fora sa gumicama jeste što ih menjate uglavnom na mjesec dana. Možete da birate novu boju i tako dalje. To su obične gumice, jedna gumica ide oko jedne bravice, to je na jednom zubu i to je sve super. Sve dok ne dođe vrijeme da vam spaja neke zube. Ja imam razmak između kečeva, proteza mi je mnogo pomogla u tome. I dalje imam mali razmak između kečeva, ali je dosta manje nego što je bio. Sve u svemu, postoje gumice koje su, dakle, obavljaju se oko dva zuba. Znači, ne oko jedne bravice i jednog zuba, nego dve bravice koje spajaju dva zuba. I te gumice guraju zube ovako, znači da se oni spoje. E sad, to je druga stavka u kojoj ćete doživjeti bol. Znači, kada vam se zubi priviknu na fiksnu protezu, to je sve super, ali kada vam stavljate gumice, to također boli. Kraće do duše nego kada tek stavite protezu, ali boli. Ja sam prvi put kada mi je to stavio otišla pravo u školu i to je toliko mene bolelo. Bukvalno sam mislila da ću da izađem sa časova da odem kući. Bila sam nivici da plačem od bolova. Užasno me je bolelo. I kad sam se posle časova, znači prošlo je 5 časova, kad sam se pogledala u ogledalo, moji zubi, moji kečelji koji su cijelog mog života bili razdani su bili ovakvi. Znači, za jedan 5 sati ta gumica jedna je meni ovako spojila ta dva zuba i onda vi zamislite sad koliko je to bolelo. Također postoje još jedne gumice koje su izgledaju kao lanac ili kao neka žvaka, nešto tako. I kao osmice su onako, to je jedna gumica koju vam staje preko cijelih zuba i to također boli. To vam gura u principu sve zube jedne ka drugima. I to je to što se gumica tiče. Sljedeća stavka koju ovdje imam, ja se šta ne smijem da jedem. U principu vi možete da jedete sve kad imate protezu, niste nešto mnogo ograničeni. Moji drugari do duše koji imaju protezu, oni smiju da jedu i kokice, i žvaki, svašta nešto, ja ne smijem. Meni je moj zubar rekao da ne jedem kokice, da ne jedem žvake, niti išta od toga. Za žvake mi iskreno baš briga, ja nisam ni neki sad veliki ljubitelj žvaka, ali kokice me muče svaki put kad prođem pored onih ljudi što prodaju kokice, toliko zamirišem. Jako mi je žao što ne sam da jedem kokice. U principu moj zubar meni ne da i ja ne želim da rizikujem svoju protezu. Ovo ipak nije nešto sada mnogo jeftina stvar. Ako me pitate za cenu, stvarno ne znam, zato što ne znam ni odakle ste, ni koliko će cena biti kod vas, tako da nemojte me pitati za cenu. Ali prosto ne želim da rizikujem, uskoro ću skinuti protezu pa ću jesti kokice koliko želim. Iako mi je jako žao što kad odem u bioskop ne smijem da jedem kokice, ali ja to preživjet ću svakako. I to je otprilike to od hrane koju ja ne jedem. Prva 3 dana rekla sam jela sam samo tečno, posle sam počela malo da grizem, a to su bili bukvalno ovoliki komadići hrane koje možete da grizete samo
ovim zadnjim zubima, zato što ako vas grizete nešto jako, to će toliko da vas boli, tako da ne pokušavajte, molim vas. To je to što se tiče te stavke. Sljedeća stavka koju ovdje imam jeste koliko se dugo nosi proteza. Ne znam što da vam kažem, mislim da je to više individualno. Svaka vilica je po mom mišljenju različita i neće se svima u istom vremenskom periodu srediti zubi. Evo, kao što sam već rekla, ja gornju protezu nosim više od godinu dana, donju će uskoro godinu, još uvijek nisam skidala, mada moj zubar kaže da sam pri kraju. Tako da, eto, zavisi šta će vaš zubar vama da kaže, ali mislim da vam ne gine godinu dana nošenja proteze, tako da sigurno ćete nositi jednu godinu dana minimum. Sljedeće što imam jeste mobilna ili fiksna proteza. Mobilna proteza je ono što se skida, fiksna je ovo što se ne skida, što vam tu stoji. Nosila sam obe, tako da smatram da smijem da kažem razliku. Smatram da je fiksna proteza mnogo puta bolja. Znači, moja sestra Ana, ona nosi mobilnu, ja sam nosila mobilnu. Mobilna sredit će vam zube, da, ali ćete nositi dugo godina. Ana je nosio 6. razreda osnovne, a sad kreće u 4. srednje. Tako da zaista dugo se nosi i još uvijek li se nisu sredili zubi. Ja sam nosila gornju mobilnu, prvo što mrzeće vas realno i da je perete svaki put kad perete svoje zube, iako morate. Tako da em što je dosadno, em što ne pomaže toliko dobro kao fiksna proteza. Ja svoju fiksnu protezu zaista volim. Ulepšala mi je zube i sviđa mi se prosto kako mi stoji fiksna proteza. I ako se brinete kako će vam stajati, nemojte da se brinete, stajat će vam lepo, sigurno. Nisam do sada upoznala osobu koju ružno stoji fiksna proteza, tako da, eto, oko toga ne morate da brinete. Što se tiče sada tačno mobilna ili fiksna, uvijek sam prije za fiksnu. Dakle, ako ste u mogućnosti, ako vaš zubar kaže da treba da nosite fiksnu, nosite fiksnu, nemojte to da odbijete. Stvarno, pomoći će vam mnogo brže nego mobilna. Evo, ja nosim, znači treći put ponavljam ovom videu koliko dugo nosim protezu, neću da vam kažem, čuli ste. Koliko ja nosim, meni su se zubi skoro skroz sredili, a jedno Ana koliko je nosi, računite od 6. razreda do 4. srednje i dalje se nisu sredili zubi, tako da. Eto, ne znam šta da vam kažem, po mom mišljenju je fiksna bolji izbor, ukoliko naravno vaš zubar smatra da možete da je nosite. I to bi bilo to što se... E da, zaboravila sam da kažem jednu jako bitnu stvar. Vraćamo se na upalu desnih. Ono što sam ja koristila i kad sam imala kada nisam imala upalu desnih, jeste Colgate, mislim da se Plax zove, ona sredstva za ispiranje usta. Nemam ga trenutno, ali ću nastaviti sliku negde. To sam koristila i stvarno mi je pomoglo, mislim, pomagalo mi, šta da vam kažem. Sad imam neki listerin koji ne koristim pošto je ljuto ko otrov i krenu mi suze bukvalno koliko je ljuto. E da, imam još jednu stavku da vam ispričam i mislim da onda možemo da privodimo kraju svojim videom. Što se donje proteze tiče, imam dvije strane da vam ispričam. Moja drugarica, recimo, kad je stavila donju protezu, ona, nju skoro ništa nije bolelo. Valjda se navikla na gornju, pa tako došla i donja, ona je jela sve normalno i sa donjom baš je bilo briga. Ja sam bila drugačiji slučaj, kao što sam rekla, mogu da trpim bol dosta dugo. Za donju protezu sam plakala od bolova, jako me je bolela, nisam mogla da izdržim te bolove. Plakala sam, znači užasno me je bolelo, nisam sljedeći dan išla u školu. Baš je onako bolno i ne možete baš da razmišljate u školi sa tolikim bolovima od kojih plačete bukvalno kući. Tako da, eto, jedan dan nisam išla u školu. Bio je četvrtak kad sam stavila donju protezu, tako da u petak nisam išla u školu, onda je bio vikend, u ponedjeljak kad sam došla sve je bilo super. To je to, dakle, fiksna proteza nije loša. Fiksna proteza će da vam pomogne, imat ćete prelepe zubi, imat ćete prelep osmeh. Nemojte da se brinete ako ćete da je stavite. Sigurno će lijepo da vam stoji. Dakle, da rezimiram ovaj video. Upala desnih nije dobra, jako boli. Potrudite se da ne dobijete upalu desnih. Nemojte da budete previše nežni kad perete zube. Bolje je da polomite bravice nego da dobijete upalu desnih. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ja se nadam da se vam svidio. Ukoliko jeste, lajkujte ga, prijavite se na moj kanal.
i komentarišite. A mi se vidimo u sljedećem videu. Volim vas puno i ćao!